Pozdrav svima. Danas je red na pesmu Kad vreme učini svoje. Sreće sme jednoga dana kad vreme učini svoje, kad ti u sećanju izbledi i kratko ime moje. Na tren ćeš zastati samo, ovaj mi baš poznat lik, a ja ću kraj tebe proći još jedan gubitnik. Ja znam da nisam onaj što nekad bejak za tebe, godine odneše mladost, ni sam ne prepoznajem sebe. No ipak poželeću, eto, da ti se sećanja vrate, da prepoznaš momka iz kraja, što često misli na te. I znam da ti ćeš proći, kraj moje kose sede, da moji pogledi setni više za tebe ne vrede. Ja nisam od onih ljudi što svoje grehe ne sazna, da prođem ko stranac kraj tebe, za treba veća mi kazna. I opet će svi moji gresi predavnom ponovo biti, ti ćeš već stići daleko, a mogli smo zajedno stariti. Hvala na slušanju.